Dragi prijatelji, večeras samo za vas ekskluzivno na Višnjiku Lukačić vs Mijatović, pa koga dođite gledati, bit će i drugih manje zanimljivih borbi, možda i više. Ja sve pozivam ovim putem da date podršku svom sugrađaninu Marku Lukačiću na putu ka svojoj 8. profi pobjedi ili porazu, kako god nešto će biti. Uglavnom, ja sam već u novinama izašao, ja sve odradio. Ovo je sad samo ovaj suvišni dio, nebitan. Znači ovo je sad čista uživancija, ta borba i to sve. Tako da dođite, guštajte, gledajte borbe, zabavite se, napijte se poslije i sve drugo što ide uz to.